To što je novina da će od sada svakog jutra, bar u tom nekom kriznom periodu, svakog jutra, dakle, biti školski policajac u svakoj školi, te i u našoj, što jeste bila situacija od jutros. Mogu da kažem da smo mi do sada imali korektnu saradnju sa Policijskom upravom Pirot, da su i do sada školski policajci obilazili škole, sve da će sada ovo biti svakodnevno i celodnevno. Ovo što mi se dobro do mera, pre svega psiholoških razloga, kada učenik uđe u školu ili neko drugi, ipak je drugačije kada vidi to službeno lice. Inače, pitanje ste vezano za prevenciju, naša škola, ali i sve škole u Pirotu, to bar znam, mogu da kažem da su i do sada radili i puno rade na prevenciji nasilja, zlostavljanja, zanemarivanja. Zakoni su tu dosta strogi i jasni. Veliko smo pažnje do sada poklanjali tome. I ovo što se desilo bilo u školi gde su došli do zaključka da su sve mere ispoštovane, a opet se desilo. Tako da, naravno, mi ćemo zbog situacije da još više pojačamo te aktivnosti preventivne. Akcenat će biti, što se tiče fizičkog obezbeđenja škola, opet govorim za Pirot, da ne bude samo to zakonsko, zadalje ne mogu da komentarišem, da su do sada imali to fizičko obezbeđenje, da sve škole imaju videonadzore koji su u funkciji, da su sve školske obilazili ili bili školski policajci u njima, da su sve škole ograđene, tako da to je do sada funkcionisalo, pojačit ćemo to dok god može. Što se tiče drugih stvari, ja bih skrenuo tu pažnju na društvene mreže. Mi smo i do sada to pratili, tu ćemo pojačiti rad na te prepiske, dopiske na tim društvenim mrežama, jer to može da bude neki preznak nekog devijantnog ponašanja ili ne znam čega. Tako da ćemo tu da povećamo pažnju. Mi smo i dobili dopis od školskog uprave ministarstva da obratimo pažnju i da signaliziramo školskog uprave policiji i tako dalje. Ako primetimo da je neki učenik pisao neke poruke ili neke komentare ili tekstove koji mogu da nagoveste neki nemili događaj. Tako ćemo tu pojačiti pažnju. Mi smo imali sastanak i u četvrtak u lokalnoj samoupravi, dan nakon događaja u školi u Beogradu, gde smo diskutovali, sastanak je bio konstruktivan, bili su svi predstavnici, svi direktori i psiholozi, odnosno su stručni saradnici svi školi u Pirotu, predstavnici Policijske uprave Pirot, predstavnici Centra socijalni rad, vrtići i tako dalje, gde je prvi deo sastanka bio izuzetno konstruktivan, da mi koji smo na terenu, koji to najbolje vidimo, da kažemo kako je stanje u Pirotu i da postavljamo stanje dobro, ali da vidimo gde to može da se to poboljša, pojača. Tako da, bilo nekoliko zaključaka, mi ćemo sve škole u Pirotu će već ove nedelje održati roditeljske sastanke koje će voditi roditeljske starešine. U ekonomskoj školi Pirot sastanak će voditi i stručni saradnik i roditeljske starešine, bit ću vjerojatno ja, da razgovaramo sa roditeljima, jer je zaključak da tu ta spona malo nije u najboljem stanju, roditelj, učenik, škola, taj trug da se malo pojača, pre svega se odira da pojačamo saradnju roditelja, da roditelj nama da signal ako primeti neko da u našoj kondiciji da malo više obrate pažnje, to je situacija u celoj zemlji, nije samo kod nas. Tako da je to jedan zaključak i udržat ćemo te sastanke koje će voditi stručno lice. Tako da, eto to, da, u slučaju da se neko dete javi, situacija je bila izuzetno stresna za sve nas, za decu naročito, da tu decu prijemo na razgovor, razgovaramo i tako dalje. Imali smo neke zaključke na koje mi ne možemo da utičemo i smo ih poslali, da se pojača broj stručnih saradnika i psihologa u školama, jer to pre neku godinu smanjeno. Da se razmišlja o školskom psihologu, psihijatru na nivou grada i tako dalje, tako da, eto, mi nismo imali problema, radili smo na tome, radit ćemo još više jače i nadam se da se ovo više nikad i nigde neće ponoviti.